Kolega Ranđeloviću, dobro jutro vama, svim naravno našim gledocima, prelepo jutro u Pirotu, a ja kažem, mi smo ovde u dvorištu Koneka Malog Riste, uvek pominjem Kej, naš muzej, neka od simbola ovog grada. Imamo interesantne teme ovog jutra, naime, uvek je važno ono dodatno finansiranje, muzej, odnosno naš muzej Ponišavlja se dokazao u tome u pisanju projekata ranije sa ministarstvom. Prvi put su aktivni i na međunarodnom planu kada su projekti prekogranične saradnje u pitanju, mislim, bili su aktivni, ali prvi put imamo sreće da su ti projekti zaista dobri i o tome razgovaram ovog jutra sa Nenadom Jovanovićem, kustosem muzeja Ponišavlja. Nenade, dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima TV Pirot. Pa tako je, upravo to što ste rekli, ovako muzej Ponišavlja ove godine konkurisao je sa dva projekta kod evropskih fondova, tačnije fondova za međugraničnu saradnju sa Bugarskom, i oba projekta su neke slične vrednosti. Oba projekta su oko 170.000 evra ukupne vrednosti, od toga bi negde muzeju, otprilike muzej bi imao nekih 40-ak. Naravno, partneri sa kojima sarađuje Muzej Ponišavlja su iz Bugarske i iz Srbije, pa prvi projekat tako sa već dobro poznatim partnerima iz Istorijski muzej iz Pernika. Radimo jedan projekat koji se zove onako Jerma Connecting People, onako malo interesantnog naziva, i tu će biti reči o digitalizaciji, o mapiranju nekih turističkih destinacija, a pored muzeja iz Pernika na tom projektu će biti angažovan i Centar za demokratiju i razvoj Juga Srbije iz Leskovca, kao i muzej iz Breznika, iz mesta u Bugarskoj. Što se tiče drugog projekta, to je ovako možda i nešto novo, jer zapravo po prvi put, da kažem, u istoriji saradnju ostvaruju dva muzeja koji su istorijski vezana. To su Muzej Pirot, odnosno Muzej Ponišavlja, i muzej iz Čiprovaca, mesto Čiprovci u Bugarskoj, koje je takođe poznato po ćilimima. Tako da ćemo zajedničkim projektom, uz pomoć još i Međunarodne biznis akademije iz Botevgrada, pokušati da napravimo nešto novo, neki novi turistički proizvod vezan za ćilim. Ja napominjem da ovi projekti naravno još nisu prošli, već je to pre svega su prošli tu administrativno, taj lakši deo, da kažemo, lakši deo puta, administrativnu proveru. Međutim, prema onome što sam ja video, tih nekih 235, ako se ne varam, čak 50-ak tih projekata nije prošlo tu administrativnu proveru, što je opet onako dosta veliki broj, i mogu da kažem, čak i nije loše ovako jedan uspeh. E sad, da li ćemo da prođemo do kraja? Ja se nadam da hoćemo. Mislim da projekti, barem jedan od njih, bi trebalo da prođe. Slažem se sa vama, interesanti, svakako zaslužuju pažnju. Pratit ćemo i taj drugi krug, bi zaista se nadam da ćete proći te vredne projekte. Muzej Ponišavlja radi, živi, leto je, naravno vi ste upućeni u situaciju, čini mi se sve više poseta, koliko ste zadovoljni, kako se sve to realizuje, imate li neke podatke? Tako je, sve više poseta, naravno svake godine sve više i više posetilaca, sve više i više turista dolazi iz raznih krajeva Srbije, ali i sveta. Imamo podatke, znači po tim podacima, po toj statistici koju mi vodimo, bukvalno je ovako svake godine barem za 10 do 15%, ako ne više posto, posećenija što se tiče muzeja. Moje neko lično mišljenje je da ove godine ima više turista pre svega iz Srbije, iz Beograda, ali i iz Vojvodine, i da većina turista zapravo dolazi da vidi Staru planinu, da turistički onako Stara planina, Dojkinci, bukvalno ove godine je barem taj neki moj utisak. Naravno, radno vreme muzeja
je od 8 do pola 4 popodne, međutim mi radimo i subotom, ali radimo i ukoliko imamo neke zakazane posete, tako da se baš onako osjeća da je sezona u punom jeku. Može li da se kaže kroz neki jezik brojki 5% veća ponuda ili još niste svodili tu računicu? Pa nismo svodili tu računicu, evo recimo prošle godine ja sam vodio tu neku statistiku, odnosno imao sam, nisam ja vodio, ali onako iz prodavnice, ajde tako kažem, smo imali veći broj poseta za 15%, iako muzej tada nije radio 3 meseca. Tako da i ove godine očekujemo barem istu posetu kao prošle godine. Tako da i po mom nekom zapažanju, jer ja uvek ostvarujem taj prvi kontakt sa turistima, ima tu dosta zaista i grupa i poseta i stranaca i naših, tako da ovako to ćemo najverovatnije da svodimo račune negde na kraju godine, ali mislim da je sigurno više nego prošle godine. Zaista je mnogo urađeno, mi malo čas spominjamo taj prvi krug prekogranične saradnje, odlična saradnja sa resornim ministarstvom i tu su važni projekti, eto, polako ćete rešiti te prostorne probleme, da tako kažem, kada taj projekat bude završen. Pa, o tome ja sad nemam neke podatke, nadamo se i da u bližoj budućnosti da će da budu i ti rešeni naši problemi već prostorni. Ono što recimo interesantno, što smo ovog leta dosta radili, imali smo te neke programe recimo za Pirotsko kulturno leto, tu se baš angažujemo, dok recimo imamo još jedan program, ajde da kažem, koji bi trebalo da bude realizovan 24. avgusta, tako da ovako pozivam sve građane da dođu, a program je u vezi sa Malim ristom, tačnije kao neka, da li je predstava ili sad ne znam, nisam baš nećemo da je otkrivamo, ali ovako i da napomenem da su, recimo, eto, muzej Ponišavlja bio domaćin nekih programa poput Sedenće, Tinejdžera na Sedenću i tako, potrudili smo se da ove godine uzmemo učešće u Pirotskom kulturnom letu. Naravno, to je naravno i misija Muzeja Ponišavlja. Eto, kolega Ranđeloviću, toliko za ovo jutro iz Muzeja Ponišavlja, lepe informacije i ostaje samo nada da će do kraja biti realizovana, da ćemo zaista proći ta dva projekta do kraja